Besserben Gamera, ljudi, ovo je nastavak sa kanala Marko Dulanović, on je snimao Far Cry, počeli smo, njegov telefon se ispraznio, tako da je ovdje nastavak. Vi uživajte. A? Uživajte. Da. Vidite, ovo je neki glupi starac. Da je neki maturitet. Kog će Pavle da ubije? Ovaj mi preti s puškom. Će podjačati svog. Hvala bre, ne upade u kadar. Kao što sam rekao, malo pre preživljavanja će biti do 5 subscribera. Ajde, umri! Umri, starkinjo! Matorčino. Oh, fuck. To su gritske, Marko. Pa sad ću da jedem gritske za te. Okej, mi smo rasnik. A, gdje bi dedice? Kad se napričaš? Upozori nas, dediće, kad se Ljubite mi lojko. Aha. Hvala. What the fuck is this? Ovaj nema zub. Šta be, sad će pucaš da proslaviš. Muda će me biti. Ćao. Vezi. Hvala puno. Na potrošenom vremenu. Šta bro? Treba mi puška, pičke! Čuti. Čemu? Gdje sad treba? Samo. Samo. Wow, pazite ljudi, ništa nisam udario kako se rekao. O, primetila sam. Au. Eto, gna. Ukrao ti auto. Znaš koliko me briga? Čime to ne znam? Treba je nam bombe. Kako se trči, Marko? Ne znam. O, imam pištoće. Slučajno. Da, vijek. O, malom dečku. Šta je bre ovo bre? Laser track controller. Controller. Klikni odognu u sredini. Pa znam to i klikćem. Upalio ti se, ajde. Izvinite, moja mama je bila ušla u sobu. Kako ste čuli neki glas u pozadini. Gotovo, joystick je prazan. Sad će da uzmemo novi, sad čekajte. Šta je ovo? Sad će dobro, uključi. Vaj ne radi. Pa uključi ga. Pa uključavam. Ljudi, izvinite zbog nubaškog ponašanja. Ovo se istrošilo bateriju. I vjerojatno će biti gotov klip. Ako ne radi. Evo pogledaj. Ali sutra će da izbacimo novi klip kada nađem nove baterije. A čekaj, možda radi. Evo. Konektor sam. Uf. Evo ga. Kako smo mi probali? Imam 700 metra, pa ja ne mogu toliko da idem. Sad ću baš nešto da udarim. Baš hoću. Šta me primećujete? Gledajte vi svoje posle bene su dupe. A ti šta kenješ preko mikrofona? Važi, hvala, sad, čao. Ljudi, kako lepo vozim, brate. Ja nikad nisam vozio.
a posebno ne u prvom. Mislim, u prvom životu sam bolje. Brate, ja se samo udaljavam. Idem. Kad sljedeći put umreš? Ti igraš. Ne. Nego? Ne mogu da igram kad što me bole ruka. Au. I završava se klip kad umreš. Mi ćemo da igramo. Ne zez, mene će se zapale kolaka. Sljedeći klip će da bude GTA 5. Pa to će vjerojatno sutra da bude ako on dođe kod mene. Ne, danas. Dobro, snimit ćemo danas i izbacit ćemo sutra. Ovaj video ćemo danas. Što ćemo sutra da izbacimo? Zato što neću video u jednom danu. Mi će da idemo... Brate... Mislim, nije da ja očajniški vozim, nego pokušam... Ajde. Ću razbijem Ako želite da nastavimo Far Cry, napišite u komentarima. I bilo koju igricu, ako želite FIFA 15, FIFA Street, napišite samo ako želite da igramo. Da. Imam ja set ovdje. Šta mrdaš nogu, bre? Gle koliko malo vremena. Pa ja nekad neću pređem 500 metara za 4 minuta. Šta sam ja ovdje? Za 4 minuta meni će padne tvoj telefon. Čekaj. Prvo moram nešto da uradim. Veoma važno. Šta je ovo? Šta je ovo? Požar? Peder jedno. Ne, neko puca. Kako sad? Ne. A šta ako tamo ne stignemo za 3 dana? Umrećeš. Treba nam vozilo. A 10? Evo ga, sad sam našao da nađem. Što ne pre? Da li ćemo stići, ljudi? Aha. Verovatno će bude na kanal od mog druga Marko Dulanović. FIFA Street ili GTA 5, šta ćemo sljedeće da snimamo. Komentarišite i stavite nam do znanja koju ovu igricu da snimamo. Inače mi smo izbacili prvi deo ovog što smo počeli sad Far Cry na moj kanal. Da. Hvala, sad ću se popiti. Koliko te umem. Eto, vidiš da ćeš da stigneš. Da malo sutra. Viš da neću! Možda i hoću. Po 2 minuta imaš da se popneš na planiru. Pa da, ovo je klizao, brate, fora. Ovo ima putić. Evo ga! Evo ga polje. Sad ako uspemo ovdje da uđemo u ovo govno. Sad je zajebano. Zajebao sam stvari. Kako ćemo sad da se popnemo? Malo sutra će se popnemo. Kako uopšte treba se popnemo? Marko, pomoći. Klikni. Klikni dugmiće. Pravi avize, RT, LT, LS, RS. Mnogo si pametni. Samo si penji kao, pokušavaj. Eto, hodi na uže tu. A benemo... Evo ga! Aaaa! Kako smo glupi. Jesmo. Ne. I ljudi, video može trajati samo još nekoliko minuta, tako, još nekoliko sekundi, tako kad se ovaj noob popne gore, završit će se video i nastavit ćemo u sljedećoj epizodi. Ako zna uopšte se popne, i imaš još 35 sekundi videa, Pavlo, samo. 50. Pogledaj, video. Da, ovo je stvarno noob. Pa brate, ovo je mnogo zajebano, gledaj. Ja.
I to je to za danas, ljudi. Subscribeujte, lajkujte, komentarišite koju ćemo sljedeću igru da igramo. Ćao! Ćao!